メモして。Ovo je žižula naša u našom mene. Od moga muža pa njegovog dida ima već puno preko onih potkoljenja. I mi stalno beremo i ove godine su krupne i puno ima. Puno ima jer zato što je zaveza samo prvi cvit i sve su velike. Samo prvi cvit i to će trajati malo jer će se sve za 8 dana one sabrati jer je tako napredna velika vrućina. Evo to je ta žižula, nije lako udati, ima dosta drače i one su visoke, stalno se penjemo po skalama i malo pomalo zrile beremo, onda se par puta vraćamo na jedan isti ogranak, jel se ne, ono dok sazrije i tako. Pa, malo zamorno, ali očito se isplati. Evo ovo stablo, vidite, jedno ujutru bereš je i šarena, popodne zdrila i to nemoguće tako. S jedne strane je zdrila, s druge nije, ona je već sazrila, ona je već zajela. Evo ovo su zdrile, tamo bi rekla da nije, ali je, ona je već zdrila. Zdrila je malo šarena, to nema veze, ona je već zdrila, samo je sunce kako je ono, kriče se tako i brže se rije. Kako izgleda, brati u drači i u svemu, jednu po jednu. Spremam u šake. I samo to dobro. Birtamo između listova. Žižula je voće koje jedino ima skrabin, mora njega biti nju. I svugdi, ali je skrka, vasefele šta kažu Ljemci, ona liči jer je voda slatka i ona je samo dvi skaline, ona je već u vodi. I ona je puna soka, ona, one šta vidite po selima gori po brdu, ona nema soka, ništa u sebi, ona je suva i crvana, ovo je prskano. To se svake godine mi prskamo, rogoron. Vodon. Moj sin je ovo prska na 10.7. 40 dana se ne ide. Od žižule se pravi rakija. Sušimo i može se kompot praviti. Može se na sve načine je napraviti, samo treba malo pažnje i posla. Ne možeš na gotovo imati ništa dok se ne mučiš. Rakiju, žižula, to je super, super, umetneš je, ne treba cukra, ona je od sebe slatka i rakija dođe žuta ko, tako, ko prešek pari, a rakija od žižula. I moramo mi nju svakako i suvu i usuvanu i rakiju peći u kota i peći mišati sa travan i sve i rakija travarca. To bude super žižula i ove trave kakve imamo i onda pečemo rakiju travarcu, to je bila super. Zdrava, zdrava je, zdravo drvo, zdravo, ovo je zdravo, sočno. I eto, za probavu, za sve. Znači, kad žižulu ti kupiš ili ti neko da ili nešto i onda je tribaš usaditi duboko, zaliti. I kasnije špor, onu travu staru sa strana, ako si počupa, zbiti oko nje i ona trava drži vlagu, nju hrani i ona se brzo primi. Primi se brzo zato što je
ima ono šta treba. Ako ti ne održavaš i ove da mi ne zalivamo, ne bi ono ovako bile sočne i da se staklu, da spune soka. I onda vidiš kako je i dođeš i mučiš se i eto. I sad kad dođe kiša, sad će popucati i onda adio mare.